kažem, od septembra biće konkurs za da se učestvuju, da mogu da učestvuju svi pesnici koji hoće da se takmiče u Nišu, u njenom klubu, raspisat ćemo konkurs, bit će zbornik ili neka nagrada, to je tek u formiranju. To sam htjela da kažem. A počela sam da pišem, zavetovala sam se na njenom grobu, na godišnjici i sada pišem, izdala sam tri knjige. Bol u duši. Mrak je meni, zora mi ne sviće, život uze najdraže mi biće. Duša puna gorčine i žuči i od bola srce će mi pući. Bol me slama ubija i buši, sve što vole odnese i sruši. Prazna duša i telo plome, kada vraća uspomene bolne. Uplakanim pogledom je tražim, slike gledam tugu da ublažim. Pokušavam, ali to ne može, njoj me vodi, molim ti se Bože. Ležeći na jedna pored druge, tad mi noći neće biti duge. A i dani prolazit će lako, jer ne mogu da živim ovako. U životu sreća kratko traje, čovjek joj se onda ceo daje. U svićenju ne može da odoli, radost deli s onima što voli. Ali takvi ne može da deli. Ničemu se više ne veseli, s tugom živi dok ne ode Bogu i mir nađe u ledenom grobu. Hvala vam.